U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, draga braćo i sestre, druga nedelja pripremna pred časni post, pred ono što pokušavamo da prinesemo od sebe Bogu. Sebe ovakve kakvi smo, sebe koliko možemo. U prošloj nedelji i u ovoj nedelji slušamo evanđelje koje nas uči o pokajanju. Priča o bludnom sinu, da samo nju čujemo u životu, možda bi nam bila dovoljna da se spasimo, da ništa drugo iz Svetog pisma ne pročitamo. Ona govori o dve stvari. O tome koliko možemo da se otuđimo od Boga, koliko možemo da odemo svojom voljom, koristeći svoju slobodnu volju i svoju slobodu koju nam je Bog dao, na kakva mesta možemo da upadnemo, koliko možemo da stradamo i na kakvo dno možemo da padnemo. I sa druge strane, o ljubavi Oca koji neizmerno ljubi dete svoje, koji prašta. Ovaj prvi deo sina koji traži svoj deo, koji odlazi od Oca, to je ono otuđenje od Boga, onaj trenutak po kome živi većina vaseljene danas. Vrlo malo ljudi je svesno da uopšte postoji Otac Nebeski koji čeka svakoga od nas, svačije preumljenje. Gde ćemo zalutati, u kakve hodnike upasti, to mi sami biramo. Na kakva ćemo dna dotaći, također sami biramo. Ono što nikad nam nije jasno, to je šta je to što čoveka pokrene da dođe k sebi. Kakav je to trenutak u njegovom životu? Da li on dođe do te spoznaje sam? Da li su to neki ljudi oko njega koji ga osveste, koji svojim životima mu otvore oči? Da li je to molitva bližnjih, molitva ime njegovo koje se pominje negdje na nekoj proskomidi? U to nećemo ni ulaziti. Nama je bitan samo taj trenutak da on dođe k sebi. Mi se nekako pobrcamo, došli smo k sebi. Mnogi od nas su bili izgubljeni, našli su se i evo nas ovde sabrani za trpezom Gospodnjom. Mi smo već osjetili radost Oca koji je zagrlio dete svoje. Dosta nas je živelo živote otuđene od Boga. I u nekom trenutku smo i mi došli k sebi. I evo nas sada sabrani, pretražujemo i dalje one hodnike duše naše, gde su ostali nepokajani gresi, gde su ostala neka dela koja nisu dobra. Preispitujemo sebe u ovim danima, pogotovo kada počne časni post. Preispitujemo svaki trenutak našeg života, da što lakše i što lakši od greha oslobođeni možemo što bliže prići Gospodu. Što bliže priđemo, to će ta radost zagrljaja sa Bogom biti mnogo veća. Tada će ta radost gozbe koju svi oni koji su oko Gospoda i Gospod sam, ta će radost biti mnogo veća. Kada dočeka bilo koga od nas, kada mu prilazimo oslobođeni svih tereta i svih okova koji mogu da nas vežu za ovo zemaljski život. U ovim pripremnim nedeljama telesni deo je također bitan. Sveti su nam ostavili da telesno ojačamo sebe, da uzimamo jaču hranu, a onda ćemo sad za par nedelja svako koliko je
u svojoj moći, da počnemo svoj podvig pred Gospodom, a sve zarad samo jednog trenutka, a to je ono jutra vaskršnjeg kada se skupimo i kada budemo proslavljali prazninu groba Hristovog i njegovo vaskrsenje. Toj radosti težimo na svakoj liturgiji, na svakom sabranju. Svake nedelje kada se sabiramo, proslavljamo samo taj trenutak. I on je ono što nas ukrepljuje da uvek možemo da nađemo put ka Bogu na bilo koji način koji je nama otvoren. Mi živimo u zemlji gde nekako ljudi, barem koliko sam ih se nagledao, pogotovo u crkvi verujući, često imamo one sinove druge koji stoje tamo negde i pomalo ropću, neki možda i više, ali uglavnom ropću. Šta ona i traži u crkvi? Šta traži ona u crkvi? Da li je moguće da čovjek uopšte preispituje onoga pored sebe kad stojimo pred Bogom? Kako ne možemo da počnemo misao, o divno li je, koliko nas ima, i svi stojimo pred Bogom, i svi smo tu i ka istom cilju idemo. Ali nam nekako nešto odguje srca da ne možemo da osjećamo odjednom radost pokajanja koju je neko imao i to pokajanje je dovelo njega u zajednicu tu i svi smo zajedno pred Bogom. Zato čuvajte srca od osude, ona je nešto što okiva verujuće ljude i okiva srca njihova da mnogo teže mogu da uopšte osjete radost zagrljaja sa Bogom. Neće Bog ni onom ostaviti tek tako, nego će ga isto kao i ovoga dočekati sa radošću i reći mu tu rečenicu koju smo malo prečuli: sve je moje tvoje. Ispunio si zakon, sve je to lepo, ali raduj se zato što je i ovaj brat tvoj koji je izgubljen beše našao se. Mrtav beše i oživ. Ako ne osjećamo radost kada vidimo pokajanje u nekom, onda nešto sa našim srcem i našom verom nije u redu. Treba da tražimo razloge, treba da tražimo te momente gde smo to, gde grešimo. Negde u tim postavkama naše vere i stajanja pred Bogom nešto nije u redu. Preispitujte srca svoja, ovi dani baš služe za to, da preispitamo sebe, da nađemo sve ono što nije dobro, da olakšani hodimo, pokušavamo da prinesemo što veći podvig pred Gospodom, iz godine u godinu, iz dana u dan u postu, a onda da istinski sa celom vaseljenom verujućom radujemo se onom danu kada je on vaskrse. Neka bi Bog dao da Gospod svakome od nas otvori srca, ukaže na sve tačke koje smo zaboravili, na sve one hodnike mračne i one trenutke kada smo bili na dnu, ako je nešto ostalo neispoveđeno, da ga se setimo, da to ne nosimo sa sobom i na sebi, jer će to biti breme koje će nas samo sputavati i usporavati da hitamo ka Gospodu. A Gospod kad nas vidi kako mu idemo, on će potrčati ka nama. Neka bi Bog dao da naša vera i ova kolena nose tela naša ka Gospodu i da ostanemo istinski vojnici Hristovi do kraja života svoga. Amin.